Ошумама і горама, наше земле поносне. Ідучете партизана, славу борбе проносе. А мене, зашто ти кинула з нами на пут, ако си тако, кад те молимо да будеш сами? Па, са милоста, стала сам. Добро, ајде, ljudi. Радам све како кажете. Цели проект си окренула на начин да ми причамо неку своју обителјску причу. Ја, рецимо, нисам склона своју обителјску причу ставит на велико план. Ничим извана да си нас увукао тај проект, да су ни dio tog projekta. A na ovaj način. U tvojoj prezentaciji mi smo samo trebali biti posmatrači sa strane. Ono kako ti pričaš kako se žive u Jugoslaviji, da to utopiste. I zato što nije sve tako divno i krasno, ovo što ti prikazuješ. Bilo je tu puno loše. Kad smo Igor i ja prvi put počeli razmišljati o odlasku iz Hrvatske i napuštenju svega ovoga i odlasku u Švedsku, upravo mi je najteže to bilo reći mami i tati. Ta država se raspala prije 25 godina ili koliko već, ali ona je u njima. I to su prenijeli na Mirana, to su prenijeli na mene i sad je samo stvar što ja to ne želim prenositi dalje.